everybody, a pleasure and a privilege. Kažem ja njemu. Dragane, ne ličiš više na vrele ovčije piklje. Ko struna da si kad si bio mlad. Sad si ko kocka margarina. 57 godina, brate. Od toga 2/3 proveo na traktoru. On je na traktoru proveo više nego fabrički ugrađena kabina. Tačno. Jer ove budale sad uzmu, posle 5 godina se prevrnu, tamo polome sve, pa voze bez kabine. To je sedatalni način života, to nema kretanja, to jede masno ko da snuti na rat, razumeš? Tačno, doktor. Jesi ti rado pošla ili si došla? Kako došla bi? Sam, doktor. Ili si pošla? Ma došla, doktor. Ma ili si pošla? Ma došla, doktor. Ja ti kažem da si pošla, jer kad mi Lazio uradi ovo u vanrednom kolu, pa ja, slušaj, pa bolje da nisam otvorio ambulantu, razumeš? Bolje da nisam otvorio ambulantu, Rado! Gledaj tvoje papire. Opet gutaš sedatje. Gutam. Gutaš, gutam. I smrdiš na orahoč. Ha? Piješ, piješ, da. Nema ti pomoći, Rado. Tebi ne može da pomogne ni Drajzerova. Nego pričam ti ovo za ovog mladog čoveka. Nema 60 godina, e bre. Ja mu kažem, kad te roka klimaks, onda postoješ aksiozan do 200%. E, budi se noću. Ide po dvorištu, šeta, urla kako ga juri neki nudista kog je video 70. godina u Lcinju. Znam, doktore. A zašto je radio prošle nedelje u Varoši? Išao na proslavu dana opštine, njegova ova unuka uči tamo u ekonomskoj za merkandistanu. I lepo deca recitovala, obuhvatio napad panike, skoči tamo, razumeš ti mene, obori one nastavnice, prođe kroz izlog, bog te, mazo, koliko je ona staklo bilo čisto, nije video od vrata, sve one kocki se staklo ostale po ušima. Čudno. Muškarca kad vata klimaks, on postaje aksiozan bez razloga. Počne da otiče ko balon na suncu u livadu. Pazi, neredovan san, budi se 2-3 puta noću, 2-3 puta zaspiva na postu i sve viče od stresa, od stresa. Razumeš? Od stresa, od stresa. Ali ovo je stres, Rado! Ovo je stres! A u 89. minutu da primi gol, pa ovaj hibernijan, pa on ništa osim onog grba na grudima nema da valja, ovo bi moj deda Dragomir štakom odbranio, pa je li tako? Tako je, doktore. A ti što ne možeš da udahneš, a to ti od stresa. Mnogo gledaš serije. Gledam. E, pa gledaš, gledaš. Znači, ovako ćemo. Ja ti prepisujem da gledaš 2 puta po pola sata u toku radne nedelje. A vikendom? Šetnja, šetnja, Rado. Vikendom su najgore epizode. Tu se truju, ubijaju, lažu, kradu, varaju. Ne mogu s decom da raskrste oko nasledstva, razumeš? To stvara stres. Znači, tu gledanja nema. Dobro, doktore. Ti si žena penzioner, imaš 7.000 mesečno penziju, od toga 5.000 daješ za lekove zbog tih tvojih serija. Tačno, doktor. Tačno. Nego, ovako ćemo mi. Ja ću da ti dam 300 dinara da mi uzmeš greb-greb kartice kad budeš išla za EKG i da kupiš sebi kartu za autobus. Hvala, pošteno? Doktor, pošteno. Pošteno. Hvala, doktor.